és ez az idő alatt még készítettük be a dokumentációt, ahogy elmondtam, a korona pandió. Želim da iskoristim priliku da se zahvalim gospodinu Balintu Juhas, predsjedniku Skupštine autonomne pokrajine Vojvodine, što je došao danas lično da poseti završenih investicija na Paliću i u gradu Subotica, što su bili realizovani iz sredstava pokrajine. Pre 15 meseci gospodin Ištvan Pastor je sam šetao tu na ovom prostoru na početku ovih radova i imao je stav vezano za Palić, da Palić ima potencijal da postane turistička destinacija na nivou Evrope. Mi ćemo sve učiniti što se toga tiče iz aspekta projekata zaštite životne sredine, da zaštitimo i kako Paličko, tako i Ludaško jezeru i okolinu, a isto tako ćemo podržavati turističke inicijative koji su u skladu sa individualnom šarma naselja jezera Palić.